И чао, другари, добродошли у нову епизоду Тока Бока. Данас снимам нову епизоду о Тока Боки. Тако да прича може да почне. Шта је то? Ју, другари, ви сте ту. Ја нисам ни знала. А да, па мени рекла Николија да је требао да снимам јутарњу рутину. Ja skroz zaboravila da treba da snimam jutarnju rutinu. Eto, vidite, došli su mi i Živka i Marta su došle na dranku, našu svoje nove naučari. A ja vam se prvo budim, tako da da, ja ću ovdje očekam, još malo da spavam. I je, eto, spavim se. Jutro je. Gdje si dođa ranko, ja prva ustala? Pa čekam te da se probudiš. Dobro. Pa te ćeš, ja idem prva. Jo. Ja. Jo. Ja. Beži. Au. E tako. Sad ću da se isprtim. Možda još malo. E tako. Sad mi je lakše, e sad kad sad ću ceo papir da mu, toalet papir da mu iskoristim, pa će štube da se briše. Tako, sad ću da se iskoristiram. Kako lijepički. Tu da se ima deću, da obesim. I to, i sad ću da se tuširam. Ajde! Ja sam rekla da sam dobila, uđa sam hotel Nikoli. Bože, pa naravno da jesam. Miki Milane, baš mi ne da spira, ma nije moje, srce od papira. Miki Milane, malo da se sapunjam, tako. E, gotovo sam, gotovo sam. Sam malo isperem i to je to. Gotovo, ovako da se bučem. Tako, ovo tu. I sad ću ja da operim zube. Evo moja četkica crvena. Tako, crvena četkica. Ajde. Tako se operem. Tu. Jako sam luta što nema crne ili bijele četkice. Ali mi se. Super. Gotovo. Uvi kako lijepa krema. Na lice da namažem. Pamo sa vici šolju da se pere. Pravit ću se kao da ništa nisam stavila. Bože, gospode, me pomozi. Ajde, da dranko. A ne, nisam nešto završila. Ajde, pa prosto upišaću se. E, sad ću ovako malo da se upišem, pa da se umijem. Evo, deda Ranko! Ajde! Deda Ranko, šta je ovo makro? Deda Ranko, ti si se ispišao na krevet! Pa dobro, kad mi ne daš u WC! Sad moram se da ubavim! Pa fuj, deda Ranko! Ima nešto da se stavi ovdje. Stavit ću ovo da prikupim. E tako, deda Ranko, nisi normalan. Izvini. Nisi normalan. I da, došla je i baba Rada i deda Vlada. Oni su isto došli. Budite! Brasa, Bože me sačuvaj se kloni. Ha ha ha. Budite. Baba Rasa, pa što mi to radiš? Niste dobre, koliko spavate. Spavate do 10, ne znate da se brudite, da se budite u 9. Aj, silazi, Marta, s tog kreveta. Dobro, baba, baba Rasa, samo ne upalim sjelicu. Aj, baba, Marta, da se to ne upaš svoje. Dobro, mama.
Ajde, ajde, sedajte za sto. Ma vrati da sam u stolice. Pa rekla sam ja već Nikoli da je ovaj naš hotel propao. Ajde, evo sad ja da vam ispečem kobasice već pečem. Pa da sam u stolice, bre. Vidite, ja sam bila vredna pa sam ispekla kobasice. A dobro, dobro, ispekla si kobasice, ali gde su nam stolice? Pa dobro, nema hotela sa stolicama, sad ću da ti radim. Ti samo traži da ste... Oh, snijeg je pao! Brasa! Uvidi stvarno, divno. Kasnije ćeš da ideš, moraš prvo da jedeš. Dobro. Evo, sad ću da ti stavim tvoja tebi ide kobasica, šargarepa i kupus. Izvoli. A baba Rosa. Dobro, ajde, umjesto kupusa mafin će da ti ide. Izvoli. Baba, baba, da ne ide se prvo mafin. Pa dobro. Živka, tebi tu ovo što držim. A daj, baba Rosa. Mama, što to? Zato što sam ja tako rekla. Izvoli. Tako. Sad ću i samo još jedan šargarepa. Mama, ne volim šargarepu. E pa jeste se. Dobro. Marta, nisam zavila mi je ovo. Ok. Varam smo dobile da jedemo. Da. Ajde, deda Ranko. Ti još spavaš. Pa što da radim, malo sam dremnula. Ti ne smiješ da dremneš. Evo, sad ću tebi da stavim. A za tebi, no. Evo tebi ovo pile. Nam, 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 nam. Živo pile. Ne, živo pile, baba Rosa. I ovo pile. Kupus. Dobro, kupus. Iđi da me učiš. Nemamo ni stolice, sramota. Ako! Okej, okay. Jer svi imaju. Baba Rosa, pa mi nemamo. A, da, ja sam da vas skroz zaboravila. Evo tebi kuvani krompir i ovo čudo. Što, baba Rosa? Zato što sam ja tako. Znaš da tako uvek odgovaraš? Zato što sam ja tako rekla. Da ću uvek. Pošto, gospode. I ti ide da Vlado. Tebi ide kuvani dva kuvara krompira. Zato što tebi vadili pluća. Ti možda mi krompira. A što ja moram kuvani krompira? E pa Mlada damo. Zato što ne želim da i ti dobije da ti vadu pluća, sad je Ranka me baš briga, ali ne želim da, jer mi nije sad do kuvanja. Dobro, dobro, sve. Može gospode me sve čuje. Evo vam slatko, pa jedite. Kasnije, sad je zamotano i nikad ga nećete naći. Aha, divno. Ha, ha. Baba Rosa, mogu sad napoje? Kad pojedeš. Evo, popit ću i ovo. Evo, pojedem. Barem da imam da jedem, mama. Barem da si setila da mi kuješ. A nije ni čudo kad ti ne znaš da kuješ. De, ja nisam kuvala. A, baba Rosa, što te za mene baš briga? A? Što? Što? Zato što si ti da je Ranko bolestan već. Ej! Baba Rosa, mogu sad napolje? Ajde, idi, djeto, do sad obožio. Ej, sad ću ga se bučem. Što ovo? Ništa. Što ovo? Ma ne treba mi ništa. Neću ništa da bučem. Idem, baba Rosa. Dete, Marta, da će tako? Pa nije, nisam se obučem. Dobro. Baba Rosa, ajde i ti.
Jaj, dobro. Ajde da pravimo Sneška Belića. Dobro, ajde. He, he, he. Ovako. Bam! Au, Marta! Sad ću ti da vidiš. Kad te ja uhvatim. Nećeš, nećeš. Vidjet ćeš ti! Daj da ti napravim ja te, za tebe tu kuglu. Sad će vidiš. A, baba Losa! Jo, Marta, da si ti? Dole! Marta, daj mi ruku! I ja, daj mi ruku, dete! Baba Rosa! Pa Marta, odakle ti ideja da ideš tamo? Idi, idemo u kuću, sada se ugreješ. Dobro. Ju, šta je bilo, mama? Pa ova tvoja nenormalna čerka ti je otišla i u onu rupu i sad ti se zaledila. Marta! Daj da naložim drva. Budi tu, Marta, i jedi keksice. Bože, bože! Pa igra mi se. Dede Ranko dolazi! Šta je, baba Rosa? Ajde, si igramo. Od baba Rosa nisam ja mali. To što mi briga. Dobro, ajde, to što kažeš. Da se vratimo u malo djetinjstvo. Ajde da pravimo Sneška Belića. Ajde, ja ću veliku grudru. Grudru. Tako. A ja ću srednju. Tako. I tako ćemo glavu. A? Pa neću si novu glavu. Pa vidi, ja sam ti glavu napravila. U, bravo, Dedranko. Ipak si ti pametan. Još krančice. Ne može. Šta je ovo? Evo ga. Možda smo da, pogrešili smo bili. I tako. Naš Sneška Belić. Samo sekunda. Gdje ćeš, baba Rosa? I sad ću samo da donesem nešto. Ajde, baba Rosa. Jel može ovo da mi stane na glavu? E, tako da ne trhta kao Marta tamo. E, to ti dobra ideja. Hehehe, vidiš, pametna sam ja. Šta je ovo ili lijep? Da, otišao je, baba, smiri se. Haja! Au, deda Ranko, sad što ne vidiš? Haja! Au, baba Rosa! Haja! Au! Haja! Au! Haja! Au! Evo ti! Au! Šta se dešava? Au! Mama! Pa mi se malo igramo, slučajno sam te pogodila. Pa mama, nisi normalna. Pa dobro, ajde mi malo da se vratimo u detinjstvo. Bože, bože, ajde i ti s nama, ne pada mi na pamet. Ali vidi kako smo lijepog Sneška Belića napravili. Bože, gospode, ode se u kuću. Samo nešto, bože, gospode. Ne znam šta je prava igra. Pa šta je ovo drvo kićeno? Pa vidi, mora se pada snijeg. Vidi kako je lijepo izgleda u kićenu. Pogledaj. Mislim se lampicama. Dobro, i to što kažeš. Ovaj Sneško Belić, možeš da se malo povećaš? Ajde da bude veći od tebe. Svakako veći od mene. Ajde da bude najveći Sneško Belić na svijetu. Ajde. Ne može na... Aj, smi... Sneško! Nema veze. Nećemo samo da bude pravi Sneško Belić. E, može. Stavit ćemo ga tu. Šta je ovo? Ju! Jaj, pa hvala Bogu, pa se Marta nije pretvorila u ledenicu. Pa bi idi od mene. A
Ajde, idemo u kuću, da drago. Varka još da šta? Ne, ugrejala sam se. Hvala Bogu. Ajde, da drago, idemo. Mi da se obučemo. Što? Zatvori oči. Dobro, zatvorio sam. Dobro, iba, brzo što se sa mnom. Ma ne, što se pretvaram u pravog manekena. Zatvori oči. Zatvorio sam oči. E sad otvori. Da što ja ličim, u šta si me obukla? Idi se ogledaj. Baba Rosa! A skidaj ovo sa mene! Dobro, ajde, šta? Baš si lep. Oho, malo sutra. Ajde, dobro. Ide malo da se sunčam. Kako da se sunčaš? Pa na zimi da se sunčam. To postoji, nikad čuo nisi, ja? Mislim da to ne postoji. Pa. Jo, šta je ova? Šta je sad u ledenici? Stolica! Jo, divno za moje sunčanje. Kako je pogodilo? Jo, Bože. Šta je dobro smo to? Aha. Vidi kako mene sve oči. Bože, kako ne verujem. Aha, vidiš. Ha, kako se sunčam. Idem ja malo napolje. Nemoj opet da mi upadneš u ono, da mi opet tu drhtaš pola sata. Dobro, mama, neću. Ja, dobro, sad odakle ti stolica. Da, ovo mi. Vidiš, ju, sad ne mogu da otvorim. Evo, peršun. Mau, vidiš, Leško. Odakle on? Pa mi smo ga napavili. Bez mene! Da? Sad ćete vi da vidite! Vaš Leško će sada bude gotov! Nemoj, Marta, molim te! Nemoj! Dobro, nemojte da mi mečite tu. O, dobro, je ostavio nam samo smješka. Samo da uradim ja nešto. Šta, Marta? Evo za Baba Rosa i Dedaranka za Baba Rosa ovo. Oooo, Marta! A Dedaranka ovo. Dedaranka, beži! Ja. Oooo! Pa Marta! Na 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 na. Ovo nije bilo lepo, Marta. Uopšte. Idi opet da se pretvoriš u ledenicu. Ne, Baba Rosa. Onda si se miri. Dobro. Onda se grudvamo. E, ma neću s tobom. Idem ja u kuću. Hajo. Dedaranko! Hajo, hajo! Oooo! Jojde da pomogim Dedaranku. Sad si stidaviš, Marta. Dedaranko, jesi se naoružao? Jesam, jesam. Hajo! Hajo! Pa, Rosa, Dedaranko, šta uradite? Sat vremena kasnije. Vidjet ćete vi sad. Hajja, hajja. Ti ćeš vidjeti. Hajja. Au. Vidi novog Sneška. Kako je ružan. Ti si ružna. Ti si ružna. Ne, nisam nego si ti. Ha, idem ja u kuću. Hladno mi već. Marta, jesi si izigrala, jel ti hladno? Jeste. Dobro, kako je sad? Pola 12. Već pola 12.
pola dvaneste da radite. Ne, da su čak, on mi uzao stolicu. Ajde, Snežko, čak. E, daj mi na kapu da se ne utopiš. Pa Barosi, što ste vi radili tamo? Pa igrali smo se s tom kapom. Pa dali smo Snežku Beliću kapu, znaš? Može, može. Daj. Eno ga! Uuu, vidi. Kako je lijep. Idemo samo da to vidim što radi se. Snežko Belić je živ! Aha. Pa kažem! Ajde, ne umišljaj. Snežko Belić je živ! Da! A, vidimo se malo kasnije. Marta, pa on je živ! Pa dobro, sladake. Ajde, prestanite. Dobro. Ajde, idem da zravam kod vladice ti zmoš. Tako da moraš, ja viš vidim. Dobro, baba Rosa. Ajde. Beži, moram aš. I drugari, ako vam se svidao ovaj video, obavezno ga lajkujte i subscribeujte ga. Tako da, čao!